Pa znam samo to što sam pročitao u novinama, ne znam, nisam njih vidio od Wimbledona, tako da mi je teško nešto reći, ali vjerujem da će informacije o tome izaći dosta brzo. Dojmovi su jako dobri, evo danas sjajan meč, odigrao sam jako dobro, mislim da je sve funkcioniralo na terenu sjajno, tako da sam zbilja zadovoljan i željno iščekujem svoj naredni meč.